sve druge zemlje sa kojima Srbija može da ostvari svoj interes, naravno da treba da sarađuje. Ako doguramo do te crvene linije, ili Evropska unija ili Kosovo, šta se onda događa? Ja prvo mislim da mi do te crvene linije nećemo doći, zato što u Evropskoj uniji postoje zemlje koje nikada neće priznati Kosovo, nezavisnu državu Kosovo. Dakle, ne mogu nas terati na nešto što ni oni sami neće da urade. Dakle, to je potpuno, ja mislim da je to prosto pokušaj da se ljudi zastraše od te nekakve hipotetičke odluke pred kojom će se Srbija naći. Ja mislim da se Srbija neće naći pred tom odlukom. Ja mislim da će se tragati za rešenjima u kojima se približavanjem Evropskoj uniji zapravo i rešavaju problemi koje Srbija ima sa Kosovom i Metohijom i zaista mislim da nije bilo onolike ironije između ostalog i stranke gospodina Vučića, tadašnje, kada je Zoran Đinđić govorio da Srbija ima šansu da 2007. bude u Evropskoj uniji, tada su se podsmevali i rekli kad je 2007. godina. Da smo mi bili članica Evropske unije, ja verujem i sigurna sam da ne bi bilo proglašenja o nezavisnosti. Potpuno sam sigurna. Dakle, apsolutno sam sigurna u to. Dakle, Srbija bi potpuno drugačija zemlja bila da je 2007. ušla, odnosno da se 2003. nije desio atentat i ubistvo Zorana Đinđića i mnoge posljedice koje su iz toga proizašle. Znate, ja sam primetio jednu stvar u ovoj zemlji u poslednjih 25 dana i želim to da kažem građanima. Dakle, neverovatna se stvar desila, dakle, što god da kaže bilo ko iz bilo koje partije, Demokratska stranka će da ćuti i da ih pušta, da izgovaraju šta god hoće, kako god hoće, ko god hoće. Jedini problem ima što, valjda to zbog istraživanja koje su dobili, ne samo Irijevog, dobili su i Omnibus posle toga koji je bio još nepovoljniji po njih nego što je Iri, potpuno su prešli na komesarski pristup rešavanju problema u međupartijskim odnosima i sve što im padne na pamet, od zalaska sunca, od toga da li je reka zagađena ili nije, za sve je kriva Srpska napredna stranka. Ako iko od građana Srbije mogao da shvati zašto je bila kriva Srpska napredna stranka i zašto je Srpska napredna stranka zaslužna ili ne znam šta već, što Srbija nije ušla u Evropsku uniju 2007. godine, ja nisam razumeo. Pa evo, pomoći ću vam. Da, možete se pomogne. Možete da mi pomognete, ali tu je i gospođa Kolundžija da mi pomogne. Da, možete da me podsjećate koliko hoćete. Pa ne, prosto sam vano, hajde da ne vređemo ni gledaoce, ni nas ovde, vrlo dobro znate o čemu se govori, da to što se vi sad zovete Srpska napredna stranka ne znači da vi niste postali, da ste se rodili prekjuče. Kao što vi sada kažete da primećujete da već 25 dana nešto traje. A to vam je ona politika, to tako jedan nepristrasni novinar istupa, pa to primećuje, a druge stvari takođe primećuje kad su protiv Demokratske stranke. Interesantno mi je jedna druga stvar. Izvinite, jesmo mi to na neki način učestvovali u napadu na gospodina Đinđića, u napadu na Evropsku uniju ili na bilo šta? I kao ljudi, a ne kao političke stranke. Nismo. I naravno da nismo. Dakle, osim što nam je bio politički protivnik. A to što pa jeste i kao ljudi, kao političari. Stvarno bez veze. A to što se vi mrštite, i ako smo mi krivi za to što Srbija nije ušla u Evropsku uniju 2007. godine, ja vam čestitam na tome, došli ste do genijalnog zaključka. Ali to se radi, cela ta priča se radi samo zato da bi se pokrile, rekao bih, nesagledive granice kriminala, korupcije i razaranja društva u svakoj njegovoj sferi. Naime, malo pre gospodin Popović pomenuo transparentnost našeg budžeta i bio potpuno u pravu. Čitat ću vam podatak. Po indeksu otvorenosti budžeta, odnosno preglednosti trošenja sredstava, znate li u kojoj grupi Srbija? Sa Gvatemalom. Tako se transparentno troše finansijska sredstva. Nalazi se u grupi visoko korumpiranih zemalja. Ono što je interesantno, u odnosu na 89. godinu, industrijska proizvodnja se nalazi na samo 40% u odnosu na ono od pre 20 godina. BDP ili GDP, kako hoćete, nam je na nivou od 69% u odnosu na 89. Ako mi je za to kriva Srpska napredna stranka, Toma Nikolić, Aleksandar Vučić ili bilo ko, super, ali tu postoji neki ozbiljan problem, neka ozbiljna laž, neki ozbiljan marifetluk, koji ne može da se sakrije time što ćete vi ili vaše kolege 132 puta da ponove da je za sve u ovoj zemlji kriva Srpska napredna stranka. I ja imam sad, pa nije dobro, to je loše, a što se tiče svih njihovih saopštenja, ja ću u jednoj rečenici da odgovorim, dakle, samo
To pokazuje kolika je nervoza i koliki je strah od promjena. Ali promjene u zemlji ne mogu da zaustave ni jedna televizija, ni jedne novine, pa makar im uhapsili vlasnika i držali ga protivpravno godinu dana u zatvoru i terali sve ostale da pišu u vašem interesu najprljavije tekstove protiv svih vaših protivnika, zato što ste narodu dojadili i zato što narod hoće promjene. Zato smo mi tražili razgovore sa svima, pa i sa DSS-om i sa onima sa kojima znamo da nemamo ista politička uverenja, zato što je naš prioritetni cilj rušenje vlasti i na tom cilju ćemo istrajati. Dobro. I sad, dakle, da se vratimo kako smo počeli, šta se sve dešavali od ponedeljka do četvrtka. Između ostalog je zanimljivo da je koliko od utorka u nekoliko dnevnih listova krenula paralelna priča sa evo naslovima koji bi mogli možda da ilustruju i ovo što smo sad slušali. Javno se svađaju, a tajno se dogovaraju. I da je zapravo u pozadini pravljanje koalicije Srpske napredne stranke i Demokratske stranke. I evo, dakle, Blic i Danas navode izvore iz vrha Demokratske stranke, iz vrha Srpske napredne stranke, gde se govori da vi već uveliko imate kombinacije da zajedno se pojavite u nekoj predizbornoj ili naročito postizbornoj koaliciji. Dakle, Mićunović kaže da nije isključeno. Ne. Mićunović nije rekao da nije isključena koalicija. Ukoliko bi oni prihvatili vaš program. Ne govori predizborno, bilo kakvi dogovori, apsolutno je nemoguće. Dakle, potpuno tvrdim da je to nemoguće. Posteizborno? Posle izbora, kao što je ova vlada formirana na vrlo jasnim principima i ciljevima, zato oni ne mogu da se dogovore. Zato što oni nemaju nikakve ciljeve i nemaju nikakve principe oko kojih bi mogli da se saglase. Dakle, ne mislim da nemate sami za sebe, ali oko kojih mogu da se saglase. Dakle, postoji vrlo, što se Demokratske stranke tiče, postoji vrlo jasna politika koju Demokratska stranka vodi. Oni koji su spremni ili koji i sami imaju takvu politiku, za nas nisu neko sa kim ne možemo da razgovaramo ili ne možemo da preuzmemo zajedničku odgovornost za ostvarivanje tih ciljeva. Ono što ja mogu da vam tvrdim, naprednjaci apsolutno nisu dosegli nivo u kome bismo mi mogli da pomislimo da su oni po ciljevima, principima, vrednostnom sistemu stranka koja prihvata iste principe i vrednosti kao Demokratska stranka. Šta predlažete gledalcima, kako da razumiju šta je rekao predsjednik političkog saveta Demokratske stranke Dragoljub Mićunović? Šta je on mislio? Isto ovo što sam rekla ja. Dakle, one stranke koje podržavaju vrednosti i ciljeve Demokratske stranke, ne moraju da idu, ne kažem to kao podržavaju da idu za nama, nego imaju iste vrednosti i ciljeve kao i Demokratska stranka, jesu potencijalni partneri za razgovor. Srpska napredna stranka sada to nije. Ali vi ne isključujete mogućnost da bi mogla biti. Oni su krenuli da se menjaju. Kojom brzinom će se menjati i u što će se promeniti, to ćemo vidjeti. Kako je moguće da su oni prevareni ove razne ambasadore i ljude u Briselu ili kako je to moguće? Kako je Brisel naseo na ono na što Demokratska stranka ne naseda? Kako su oni poverili da su oni stvarno nadam se da ću ja imati autentični? Imaćete. Ja sad zaista neću da tumačim. Mislim, da li je to za vaš čudo da se sad nalazite sa tim da znate da vi imate ručak, na primjer, u 3 u francuskoj ambasadi, ovi imaju 2? Pa da se mimo ilazite na onom stepeništu. To je nekad bilo nezamislivo. Po meni je prirodno, pazite, po meni je prirodno da se politički akteri imaju komunikaciju sa predstavnicima zemalja sa kojima može da Srbija ostvari neki interes. I u tom smislu ja nikoga neću da diskvalifikujem. Dakle, za mene je to potpuno legitimno. To što su oni do pre 2 godine to negirali i bili protiv toga, to sad oni moraju da objašnjavaju. Ne ja. Za mene je to bilo od uvek normalno. Dakle, potpuno je normalno da se predstavnici političkih stranaka, bili opozicije ili vlast, sreću sa ambasadorima zemalja. Šta vi mislite, da li su predstavnici Evropske unije koji u ovom trenutku sa njima razgovaraju, da li su nasedni ili su sa pravom poverovali da razgovaraju sa jednom proevropskom strankom? Ja ne verujem da bilo ko nasedne na nešto što nije autentično. Dakle, naša želja kao Demokratske stranke jeste takođe da Srpska napredna stranka zaista preuzme evropske vrednosti i da zaista bude proevropska stranka. Mi smatramo da bi to za Srbiju bilo bolje nego da su protiv. Dakle, kada bi Srbija imala političku saglasnost oko evropskog puta, u Demokratskoj stranci smatramo da je to najbolje za Srbiju.
Dakle, u tom smislu mi nećemo da diskvalifikujemo nikoga koji je odlučio da prihvati evropski put Srbije kao svoju političku platformu. Ali onda se to dokazuje i deklaracijom o Srebrenici, onda se to dokazuje i SSP-om, pa se ne kaže ići ćemo na aerodrom da sačekamo Borisa Tadića pa ćemo da ga prebijemo zato što je potpisao SSP, pa se ne kaže da je Evropska unija rupa na zlatnom tepihu Evrope, pa se prosto se onda radi nešto na tome da razumete šta znači transformacija Srbije kada je ona na evropskom putu. Dobro. Dakle, evo, ovo isto, znači, informacije su bile vrh Demokratske stranke i vrh Srpske napredne stranke. Ja nisam vidio taj vrh Srpske napredne stranke. Da, ima. U Blicu potražite, naći ćete vam ovako. Prihvatam da možda nisam. Dakle, i to se saznaje za oba vrha, da se slažete da bi to bila jedna dobra koalicija i da bi se time izbegle razne male stranke i da bi to bila jedna dobra varijanta za Srbiju. Dakle, u jednoj stvari sam saglasan sa gospođom Kolundžija. Dakle, to je da mi nismo dostigli taj nivo da budemo sa Demokratskom strankom i ja sam presrećen i prezadovoljan što taj nivo korumpiranosti, taj nivo razaranja Srbije nikada nećemo dostići i zato sam srećan što mogu večeras građanima Srbije da kažem da to ne samo da nije realno, već da je gotovo nemoguće. Dakle, kad kažem gotovo nemoguće, to je zato što ostavljam mogućnost da nekada se nešto ne znam šta dogodi, ali to je takva verovatnoća da je gotovo isključeno. I mislim da... Naprimjer, da vas pozovu u neku ambasadu na zajednički ručak. To možda mogu i da vam objasne da je to dobro. Možda mogu da pozovu nekog drugog, nas na ručak zovu i odemo na ručak, ali se na tim ručkovima oko mnogih stvari složimo, oko mnogih stvari se ne složimo. I za razliku od drugih uvek ćemo zastupati interese Srbije, a ne u trenutku kad nam odgovara ovako, kad nam nešto ne odgovara onako kao što to rade neki drugi. Što se tiče pitanja ko je pravi evropejac, a ko nije. Ja sam Srbin i građanin Srbije i gledam šta je interes za našu zemlju. Govorim sad kao običan član Srpske napredne stranke. Toma Nikolić je predsednik te stranke, isto to je. Ono što mi gledamo, to je interes Srbije. Da, put u Evropsku uniju je interes Srbije. Da li su nam poverovali? Poverovali su nam zato što vide da nam veruje najveći broj građana Srbije u ovom trenutku. I sa druge strane, ja znam zašto je bila tolika zabrinutost u diplomatskom koru u Beogradu, zato što su neki pomislili da je moguće da nismo stigli do onoga no point back i da sad otprilike ne govorimo o našoj stranci već o Srbiji, da je sad moguć neka vrsta reverzibilnog procesa i tako dalje. A reverzibilni proces, to bi značilo sve što je sa Vojom Koštunicom. Znači, ne sve što je, ne sve, dakle, ne može niko tako da razgovara sa vama u smislu nemoj sa ovim i nemoj sa onim. Pa ne bih rekao. Pa to što vi ne biste rekli, ja vam kažem. Ali oni razgovaraju i njihov interes, dakle, bez ikakve sumnje da je Evropska unija, da ta ideja ima podršku većinske Srbije. I oni znaju da u tom smislu je Srpska napredna stranka ne samo jednako značajna, ne samo jednako značajna, već i značajnija. Kakav status ima Vojislav Koštunica trenutno među vašim evropskim prijateljima? Ne najbolji, ali to nije naša stvar. A da li ima najgori? Da li trenutno ima najgori? Ima li neku gori status? Ali zaista se ne bih u takve stvari mešao. Ja mislim da to gospodinu Koštunici ne smeta i da on vodi svoju politiku. Ne pitam da li njemu smeta, nego da li je vama ozbiljno zasmetalo, odnosno da li vašim prijateljima ozbiljno zasmetala vaša ideja da vam padne na pamet da odete tamo da razgovarate? I da li ste morali da mi se izvinite posle toga i da kažete pogrešili ste? Nismo se izvinjavali nikome i nikome nismo govorili da smo grešili i pogrešili. Jer ima šanse da se nalazite, ono kao što ste rekli, da ćete jednomesečno se viđati. A mi ćemo se nalaziti jednomesečno sa njima. To zavisi od njih. Naša je želja da radimo protiv predstavnika vlasti. Kao što vidite, to ne može niko da nam zabrani. A izvinite što smo morali da reagujemo na jezik uvreda i to znam da čak ni sa gospodinom Popovićem nema mnogo veze, već sa nekim jastrebovima koji misle da je jezik uvreda ili primitivni rečnik nešto što je najvažnije ili najbolje, ali nije ni bitno. Naš je posao da srušimo vlast i da odgovorim na ovo pitanje koje je bilo ključno, a ko je pravi evropejac? Znate, to je pitanje interesa. Evropa ima svoj interes u Srbiji i oni su u sprovođenju svojih interesa uvek pristojni, ali brutalni, naravno. To je njihov posao. Za to im služi. Oni imaju svoje interese ovde. Hoće da imaju još jedno tržište, hoće stabilnost, neće da bude problema. Mi treba da gledamo šta je naš najveći i najbolji interes.
Ne mislim da se dokazujemo da smo manji ili veći evropejci